Кажи. Кожен день мені дуже сподобається. Але я бачу просто. Я де? Можеш власно причи. Що не кажеш? По ніщо причи на мова, все готово. Тамо не сме се причали, сме. Много мрака. Тамо сме зашли за ме рупно, тако? Evo, to je pećina, Vajtomo Case. Te mini one grane, bori vidi kako su lepi za te. Da. Sve su je lepi strani. Mnogo je lepa pećina, prelepa. Jeste. Ali je mračna, super je za horror film. Da. Je li? Ovo je lepo, lepo. Ovo je paprat, je ba? Pa da, paprat. Mnogo je lepo. Mnogo je lepo. Znači, evo tamo, ja se vidi re, šta je to neka reka, više pa ide, voda ide na unutra. Neka rečica, da, ide unutra. Voda ulazi, to se vidi po ovom listu koji piče tamo unutra. Lepo. Jeste. Još uvijek je naša godišnjica braka. Jeste. Sako pikam malo. Pikam moju ružu. Lepo. Priči malo ti, kako je tebi bilo? Bilo je lepo u čamcu, bilo je lepo što se pečine svetli unutra i kao male sjelice. Ne kao nešto što rastrenutno, to se ne vidi ovo da baš posliko. Ali samo doživljaj koji gledi vidjeti cena, čisto za rekord, ne da bi to mijeli cenu, nego da se setili koliko je to koštalo je 30, koliko već 35 dolara po osobi, znači 70 dolara za nas dvoje. 70 dolara, znači oko 35 evra za nas dvoje. Prelepo, stvarno je prelepo. Ali ipak to je godišnjica braka. Za prošlu godišnjicu braka ja. Dobio si onaj Johnny Walker Black Lebel. Label koji sam ja pogrešila pa smo ga